Samo? Znači, ostali mi ste njih. Fakultet političke nauke. Jel možemo da počnemo? Evo ovako, ja bih želao da se zahvalim prvo svima koji su došli danas i da predstavim govornike. A, mada ovo ne bi trebalo da bude neka klasična tribina gde ćemo mi da govorimo, da držimo neka predavanja, već više diskusija. Jel? A, moje ime je Jovan Repović, ja sam student osnovnih studija filozofije Univerziteta u Novom Sadu. Ovo je Miran Pogačar, student master studija Univerziteta u Novom Sadu i Filip Potović Višnjić, student doktorskih studija u Univerzitetu u Beogradu. Jel? Svi smo članovi studentskog pokreta Novi Sad. Kao što znate, tema tribine današnje jeste dualno obrazovanje. Tribina se zove dualno obrazovanje između obrazovanja i eksploatacije. Za samu tribinu, jel, za samo pitanje o dualnom obrazovanju, jeste značajno pre svega šta je to dualno obrazovanje. O tome će nam nešto više reći naši naredni govornici, ali ja ću pokušati da ovom uvodnom delu dam neki opšti pregled konteksta u kojem se ovaj zakon o dualnom obrazovanju donosi, jer je to, mislim, smatram značajno da bi se razumelo na koji će se način u praksi primenjivati to u Srbiji, za razliku od Nemačke ili neke druge zemlje u kojoj takođe postoji dualno obrazovanje. Samo dualno obrazovanje jeste proces obrazovanja u kojem se polovina vremena provodi u školi, znači u obrazovnoj instituciji, a druga polovina na radnom mestu, kako to kažu donosioci ovog zakona i uopšte ljudi koji ga podržavaju u realnom radnom okruženju, znači za nekog je to fabrika, za nekog je to kozmetički salon, za nekog je to tezga u Maxiju i tako dalje, da ne nabrajamo sada. Ovaj sistem dualnog obrazovanja nije nešto što je originalno naš proizvod, znači nešto što smo mi smislili, to već postoji u Švajcarskoj, u Nemačkoj, u Francuskoj, u Zapadnoj Evropi, u svim razvijenim zemljama. Tako da nije nešto što mi uzmišljamo, nego manje više uvozimo sa Zapada. Oni koji podržavaju dualno obrazovanje, jedan od glavnih argumenata da je dualno obrazovanje nešto dobro, manje više, jeste to što to tamo postoji. Međutim, previđaju niz činjenica, uopšte izbjegavaju da kritički sagledaju razliku između našeg društva i naše zemlje i društava tamo. Jedna od zanimljivih kontradiktornosti jeste to da u Nemačkoj, na primjer, dualno obrazovanje se suočava sa značajnom krizom, da se sami poslodavci izuzetno žale na dualno obrazovanje, da ne žele da uzimaju studente, to jest učenike, u njihove kompanije zbog toga što su tamo procedure, kontrole su veoma rigorozne, troškovi dualnog obrazovanja za poslodavce su mnogo veći. Dok od nas, na primjer, imamo jednu potpuno apsurdnu situaciju da su poslodavci ti koji se zapravo najviše bore za to da dualno obrazovanje bude uvedeno i kojima ono najviše odgovara. Naravno, to je, mislim da je svima jasno zašto je to tako i kakav se ambijent kreira ovde i koga kreira. Zapravo kreiraju ga poslodavci. U Nemačkoj i Francuskoj imate jake sindikate koji zapravo, tamo sindikati imaju veće ingerencije nad učenicima i nad samim procesom dualnog obrazovanja, dok kod nas se celokupan proces dualnog obrazovanja prepušta Privrednoj komori Srbije. Oni kontrolišu sami sebe, oni smišljaju programe i tako dalje. Sada to je zanimljivo, naravno, kakve veze ima, recimo, neki mašin bravar i školovanje nekog mašin bravara sa, recimo, unijom poslodavaca gde nema nijednog mašin bravara. Ako se insistira na učenju, a ne na radu, onda je logično da za dualno obrazovanje bude zadužen, recimo, sindikat metalskih, za dualno obrazovanje mašin bravara bude zadužen sindikat metalskih radnika i da on odlučuje kakav će biti program, da nadgleda, da daje licencu, a ne unija poslodavaca. Malo, ja bih sada govorio o tome kako se zapravo kod nas društvo celokupno odnosi prema poslodavcima i koliko su oni zapravo kod nas beneficirani u odnosu na radnike i na obične ljude, pa samim tim u tom svetlu treba tumačiti i ovaj zakon o radu, zakon o dualnom obrazovanju, pardon. U periodu od 2006. godine do 2016. Iz budžeta Srbije izdvojeno je 1.300.000.000 evra za subvencije stranim investitorima. A kada se to podeli, plus, naravno, to nisu uračunati troškovi koje je država imala zato što se oslobađala razne investitore plaćanja poreza na doprinose, poreza na profit i tako dalje. Tako da to sve zajedno, kada se sabere, bude čak i do 1.600.000.000 evra za 10 godina koje je država izdvojila za strane investitore. Kada se to podeli sa
sa 10 godina, jel, dobijemo 160 miliona evra godišnje koje se izdvaja za plaćanje stranih investitora. Taj novac mogao je biti uložen u obrazovanje, mogao je biti uložen recimo u visoko obrazovanje, da imamo potpuno besplatno visoko obrazovanje. U Srbiji postoji 89 državnih fakulteta sa 190.000 studenata i to kada vrlo lako izračunate, dobijete cifru da je umjesto što su te pare dali stranim investitorima, da su mogli da po studentu izdvoje 890 evra, to znači da svi po svakom studentu i oni koji trenutno su na budžetu i oni koji su trenutno na samofinansiranju, mogli smo svi da imamo besplatno obrazovanje. Međutim, to se naravno ne radi, izdvajaju se pare za strane investitore. I to za kakve strane investitore se izdvajaju pare? Za, recimo za Juru, koja je poznata po katastrofalnim uslovima rada, nehumanim, neljudskim. Eto, sad smo imali primjer ove žene koja je već drugi put dobija otkaz iako boli od raka, jel? Izdvojena je po 7.000 evra za svako novo otvoreno radno mesto. I također još jedan zanimljiv primjer, recimo Goša je tu, u kojoj je izdvojeno 4.000 evra po radnom mestu, a znamo da se nedavno radnik tamo obesio jer nije primao platu, bukvalno umir, nije mogao da izdržava familiju, umirao je od gladi čovjek i zato se obesio. Da se taj novac ulaže u obrazovanje, recimo 10 godina, ne bi imali potrebu da dualno obrazovanje prepuštamo preduzetnicima, da visoko obrazovanje komercijalizujemo, da teramo mlade ljude iz ove zemlje, mogli bi svašta da uradimo dobro za ovu zemlju, mogli bi da izgradimo još i novih univerziteta i da postojeće univerzitete obnovimo, mogli bi da opremimo sve srednje stručne škole da imaju adekvatne uslove u kojima bi svi učenici mogli da obavljaju stručnu praksu i tako dalje. Naravno zašto to sve govorim? Pa zato što između ostalog, gde će ti učenici koji će ići dualno da se obrazuju, ići će kod tih stranih investitora istih, ali i domaćih naravno. A zakon je napravljen tako da isto kao i radnici, da će moći da bukvalno podležu najgorim vidovima eksploatacije, tome će nam govoriti konkretno za sam sadržaj zakona, više će reći naredni govornici. Jel? Ja bi još samo par primjera zanimljivih vezanih za strane investitore. Recimo, kompanija Lear koja je došla u Novi Sad nedavno, to je ta čuvena investicija američka kojom se toliko hvalio i premijer i sadašnji predsjednik, bivši premijer, jel? I koja se bavi proizvodnjom kablova za automobilsku industriju, država je za nju izdvojila 10 miliona evra, dok je strani investitor investirao 15 miliona evra i u toj kompaniji je zaposleno 2000 ljudi. E pa vi sad zamislite kakva je to kompanija koja za samo 25 miliona evra uspe da zaposli 2000 ljudi. Znači to su troškovi, bukvalno napravili su halu i ništa više, nemaju neke troškove. Možda su kupili proizvodne trake, ostalo sve se svodi na manuelni rad radnika, na to da ljudi savijaju kablove, što je u suštini jedna industrija koja je pogubna po zdravlje stanovništva, a to se nama predstavlja kao progres, kao nešto što će nas da odvedi napred u neku bolju budućnost. A u suštini se svodi sve na to da ćemo za 20.000 da obavljamo poslove koje niko po zapadnoj Evropi neće i koji uništavaju zdravlje stanovništva, ljudi koji rade, radnika, jel? A to će se svesti i dualno obrazovanje, jel, u suštini. To ja toliko u tom uvodnom delu, pa mislim u tom kontekstu treba i razumevati taj zakon o dualnom obrazovanju, da nije to nešto što će nam doneti neki boljitak, da je to u suštini nešto što će nam samo ozakoniti i dodatno stvoriti prostor za manipulacije decom i za korišćenje dečijeg rada od strane tih stranih investitora, domaćih investitora, tajkuna i cijele te ekipe koja je na vlasti. Prepustio bih sada reč Miranu Pogačaru. Ok, hvala ti Jovane. Dakle, Jovan je upravo pričao o nekom širem kontekstu, ja bi se tu donekle i nadovezao. Dakle, mi imamo situaciju u Srbiji što se tiče obrazovanja, imamo decenijske borbe za visoko obrazovanje, imamo razne blokade fakulteta, imamo dakle, razne peticije, razne pokušaje da se zustave određene mere koje se nameću ovoj zemlji, nameću našem obrazovanju. Dakle, postoji već decenijska borba i dualno obrazovanje, tako reći, taj zakon, taj pokušaj ove vlasti da nam nametne nešto što ide protiv, u suštini protiv same suštine obrazovanja, jeste nešto što se uklapa u tu decenijsku politiku koja u suštini predstavljaju poznatije kao mere štednje, dakle,
povlačenje države iz finansiranja obrazovanja kako visokog, tako vidimo i srednjoškolskog. Dakle, posle decenija pokušaja uvođenja Bolonje koje je krajnje kljasto i tako reći rogobatno, imali smo ove godine, evo ga, pre koji mesec isto nacrt o visokom obrazovanju. Dakle, sam bih rekao par stvari vezano za taj zakon. Taj zakon je kozmetička promena, dakle nema nekih ključnih izmena provodom zakona o visokom obrazovanju, već se tu radi u suštini o jednom zanimljivom elementu, pre svega o brisanju ograničenja mandata dekana, da može da se bira beskonačno i u raznim drugim funkcijama koje se više ne ograničavaju na reizbore, nego sad imate mogućnost faktički da ostanete na određenoj poziciji beskonačno. Druga još bitna stvar koja bi istakao povodom zakona o visokom obrazovanju jeste uvođenje programa od 30 i 60 SPB bodova, dakle od pola godine i godinu. Ti programi su uvedeni upravo zbog dualnog obrazovanja. Dakle, oni su, tako reći, odvojili jedan segment u visokom obrazovanju koji će biti, ajde da kažemo, mogućnost za krem de la krema ovog dualnog obrazovanja koji će imati, eto, priliku da se školuje na pola godine ili godinu. Ono što mene otprilike već ovakva promena asocira, šta bi to moglo da bude, pa to je nešto što već postoji u privatnim školama, dakle neko programiranje tome slično, neki kursevi koji bi se samo papreno naplaćivali u okviru fakulteta, koji ne bi bili više, dakle, samo u privatnim školama, nego bi imali priliku sad na fakultetu zvanično njih da dobijete certifikat za svoje znanje. Dakle, to je neki kontekst u kome se javlja ovaj nacrt zakona o dualnom obrazovanju. Dakle, dualno obrazovanje, kao što je Jovan već rekao, jeste nešto što postoji u Evropskoj uniji, dakle postoji prvenstveno u Austriji, u Nemačkoj, u Švajcarskoj. Isto kao i sa Bolonjom, dakle problem oko dualnog obrazovanja što ono kao takvo nije isto u Srbiji i u Austriji, niti može biti isto. Dakle, u Austriji poslodavci su više nego ograničeni. Tu učestvuju sindikati oko samih učenika njihovog obrazovanja. Dakle, nije samo uloga poslodavaca ključna kao što je u ovoj situaciji. Dakle, u ovom zakonu Privredna komora Srbije je, tako reći, bog i batina i oni bukvalno određuju kako propis same politike u smislu ko će da se upiše, koji broj učenika da se upiše, ko će da kontroliše to visoko obrazovanje, ko će da nudi, ko će da traži, ko će da tuži. Dakle, bukvalno oni su i kadija, i sudija, i tuženi, i optuženi. Dakle, igraju sve uloge i pokrili su se na svim frontovima. Dakle, to je nešto u suštini u kom kontekstu se javlja ovaj zakon. Druga stvar, jedna bitna, meni barem, jeste jedna anegdota kako je ovaj zakon došao u Srbiju. Dakle, ovaj zakon, postoji jedna vest, dakle, ajde, poprilično jeste i anegdota, da je Vučić u svojoj jednoj poseti Švajcarskoj čuo od njihovog ministra kako je, eto, to dualno obrazovanje dobro. I sad, on je to tako čuo i sad rešio u Srbiji to samo, jeli, da prenese. I sad, naravno, to da li je istina ili nije, to nije ni toliko ni bitno, bitno je suština. Dakle, suština je da imamo neku formu nazvanu dualno obrazovanje, a sadržina jeste poprilično srpska, odnosno za srpske uslove. Dakle, za uslove koje mi imamo trenutno u ovoj zemlji povodom obrazovanja, povodom zapošljavanja, povodom prakse. Dakle, takav nam je zakon. Ovakav zakon nije isti, dakle, u Austriji, nije isti u Švajcarskoj, nije isti u ostalim državama koje se ne primenjuje. S tim u vezi ne treba ni uzimati to kao da je tamo sjajno. Kao što smo rekli, imamo mnoge kritike čak i od poslodavaca da dualno obrazovanje u Švajcarskoj i u Austriji nije toliko bajno i sjajno čak ni tamo. A ovde prosto, mislim, malo je reći da je užasno. Dakle, što se tiče tog užasa koji čeka srednjoškolce, to se tiče i trogodišnjih i četvorogodišnjih škola. Dakle, to su stručne škole u kojim može da bude, dakle, primljen zakon ili ova vrsta obrazovanja. To je bukvalno oko 75% škola, dakle 25% gimnazija postoji u Srbiji, to je neki procenat. I sad, što se tiče same primjene zakona, zakon neće biti primljen u svim školama podjednako ili neće barem, bit će u suštini primjenjen u onim školama koje budu želele
da se on primeni. Dakle, on će imati postupno, postupno uveđenje u suštini od 2018. do 2019. godine. Tad zvanično stupa na scenu taj zakon i taj zakon već donekle ima neke, tako reći, pilot obrazovne programe, kao što smo videli razne posete naših političara, Maxiju čini mi se, pa raznim drugim kompanijama gde oni to predstavljaju, reklamiraju i dakle, predstavljaju taj svoj neki proizvod i taj, tako reći, tu novu politiku ove zemlje. Što se tiče samo uslova rasprave, na primjer, u ovom zakonu, kako se to inače zanimljivo dešava u ovoj zemlji, dakle, mi imamo situaciju da ovaj zakon se donosi i ostavlja se prostora za raspravu nekih 15-20 dana, da nema prostora, da se prosto prostudira, proanalizira kao takav, da imamo razne rasprave u okviru Privredne komore Srbije, koje su isto jedna vrsta prezentacije koja u suštini ne nudi ništa novo, nego samo govori o nekim fantastičnim uspesima koji će tek da dođu, a mi nemamo nikakav rezultat koji možemo da vidimo ili ono što možda nam kaže šta nam taj zakon govori. Dakle, šta se nalazi u tom zakonu. Dakle, što se tiče samog zakona, ja bih izdvojio par elemenata, čisto, ne znam da li ste slušali javnu raspravu, to vam predlažem rado, dakle imate, čini mi se, na našoj stranici, imate na drugim stranicama, ali pogledajte kod nas je, ja mislim, oko 2 sata, onako baš je zanimljivo i imate dosta argumentacije koja može da vam prosto predoči o čemu se tu radi malo pobliže. Ja bih izdvojio jednu prostu stvar, dakle, to je formulacija na samom početku zakona, a tiče se učenja kroz rad. Dakle, učenje kroz rad je nešto što u ovom zakonu stoji kao osnovni element ili osnovni element dualnog obrazovanja, da će učenici kroz rad steći iskustvo, znanje, sposobnosti, veštine, koje će im pomoći da se u budućnosti zaposle ili da otvore svoj biznis. Dakle, to su neke formulacije, ideje i koncepti koje podupiru ovaj zakon. U suštini, ova formulacija kao takva ne odgovara nikako stvarnosti, dakle, tu se sigurno neće raditi na učenju kroz rad i problem u toj formulaciji jeste što mnoga pravila koja inače važe u zakonu o radu, dakle, koje se tiču kolektivnog ugovora, koje se tiču sindikata, koje se tiču poreza i doprinosa, neće važiti za učenike. Dakle, drugim rečima, kroz učenje kroz rad, učenje kroz rad nam uvodi mogućnost da poslodavac plaća mnogo manju cenu rada, dakle, čak i 50% od minimalne cene rada, da ne plaća poreze i doprinose, da ne postoji kolektivni ugovor, nego se ugovor potpisuje između škole i poslodavca. Dakle, učenik kao takav igra ulogu samo nemog posmatrača koji ispunjava obaveze prema školi i prema poslodavcu. A sva ova ograničenja se brišu kroz tu formulaciju i mi se igramo, tako reći, nečega što je svima očigledno, samo nećemo da kažemo da se tu radi o čistom radu i čistoj eksploataciji. Dakle, tu ne treba da bude zablude, tu ne treba da bude okolišanja, to je u suštini na delu ili barem to će biti na delu. To je što se tiče samih učenika i njihove uloge. Još bih samo hteo ovlaš da napomenem Privrednu komoru Srbije. Kao što sam i rekao, dakle, Privredna komora Srbije, ja mislim iskreno, a čitajući zakon možete i sami donekle da naslutite da su oni u suštini pisali ovaj zakon, da ovaj zakon nije autorstvo niti ministarstva, niti neke druge institucije, obrazovne institucije, što je najbitnije. Dakle, ovo nije zakon koji pravi država, ovo vam prave privatnici zakon po njihovim aršinima, po njihovim potrebama. U tom smislu, ministarstvo čak nije ni kontrolno telo. Dakle, ministarstvo šalje u suštini samo prosvetnog inspektora u situacijama gde se učenici školuju u školi, u okviru škole. Ostali reon, reon zapošljavanja, reon gde ta deca realno rade, gde će da rade, to je mesto za ministarstvo za inspekciju koje znamo kakvo je, koje ukoliko kupite kola, vi obezbeđujete njihov pristanak da radite s tom decom šta hoćete. Što se tiče, na primjer, izvojio povodom Privredne komore Srbije samog poslodavca, a dakle, mogućnost kažnjavanja i neki okvir kako sprečiti mobbing, na primjer, kako sprečiti fizičko i psihičko zlostavljanje. Toga nema u zakonu. Dakle, tih nekih ključnih odredbi, šta dete da radi ukoliko je ono u školi,
ukoliko ona mora da bude na tom istom radnom mestu, ukoliko osjeća pritisak, ukoliko je zlostavljana, ukoliko je bukvalno fizički i psihički maltretirana, šta ona može da radi, to u zakonu nikako nije propisano, nikako nije, dakle, sankcionisano, niti želi da se sankcioniše. Dakle, tu je jasno da ukoliko vi tom detetu platite, dakle, bukvalno 50% od minimalne cene rada, to je 65 dinara po satu, i to, da ne zaboravim, dakle, po produktivnom radu. Produktivni rad jeste ono, dakle, kakva je to formulacija? To smo pitali na svim tribinama, to niko ne zna kaže. Produktivni rad, ako želimo stvarno da razumemo u čemu se to radi, jeste ništa drugo nego što ja odlučim da jeste. To je prvo, znači kao poslodavac ja ću ti reći šta, kad si produktivan, a druga stvar je ukoliko imaš pauzu, odmor ili nisi trenutno u izvršenju, tako reći, samoga rada, samo radnog čina, ti nisi ni produktivan. Dakle, ja ću ti čak i 50% od minimalne cene rada plaćati i to koliko ja hoću. Dakle, bukvalno ograničenja za poslodavca su po pitanju plaćanja ono minimalna. Dakle, on može faktički da radi i da isplaćuje u onoj meri koliko hoće. Ali ono na šta bih želeo da se vratim jeste mogućnost kažnjavanja tog istog poslodavca ukoliko postupa nepravilno i neetički prema detetu. Dakle, on ima samo obavezu da isplaćuje zaradu i neke osnovne druge stvari poput ishrane. Boga pita šta to znači, ali tamo stoji ishrana. Dakle, da on ne piše ni jedan topli obrok, dva, ništa, nego ishrana. I mnoge druge osiguranje, tako neke nabrojene stavke, čisto prosto da bi stekli neki utisak ozbiljnosti koje realno u tom zakonu i nema. A u slučaju, dakle, fizičko-psihičkog kažnjavanja, tu nema ograničenja. Dakle, ukoliko plati poslodavac, poslodavac je bezbedan od kažnjavanja. U slučaju da ne plati, ne isplati, dakle, tu zaradu detetu, on mora da plati od 50 do 100 hiljada. Dakle, možete zamisliti u pitanju koji su tu iznosi. Dakle, ja sam naveo neke osnovne ove stvari koje se tiču samog zakona i mogućnosti koje se otvaraju poslodavcima u eksploataciji dece, što i realno jeste u ovoj situaciji. Dakle, ono što je bitno jeste još jedna stvar, da se država kao takva povlači iz finansiranja obrazovanja, premešta bukvalno na učenike, ne na poslodavce. To je tako reći retorički zahvat. Država će poslodavcima takođe obezbediti subvencije i investicije. Deca će sama svoj rad otplaćivati više od toga, a u slučaju deficitarnih, na primjer, zanimanja što se tiče dece, ona će dobijati kredite. Dakle, deca koja se budu školovala i koja budu se školovala na deficitarnim zanimanjima će dobijati kredite, čini mi se, u iznosu od 5400 dinara 10 meseci. Dakle, ministar određuje visinu, da, ali ima u objašnjenju zakona, tamo ima pobrojene stavke. Sad vidjet ćemo to o čemu se radi, ali u suštini poslodavcima se daje investicije, obezbeđuje se jeftina radna snaga u vidu dece, što, mislim, ne treba da vam priča koliko je ozbiljna stvar i pogrešna. Dakle, skidaju se porezi i doprinosi, dakle, još se dodatno brišu određene stvari povodom poslodavaca, a deci, čak i onim, kao reći ćemo, najboljima, se ostavlja mogućnost da uzmu kredite. Dakle, to je neka situacija koja je krajnje zabrinjavajuća i meni prosto raduje činjenica pre svega da je ovoliko ljudi na tribini ovde i da ta javna rasprava koja je bila u Beogradu, da nije protekla glatko, da makar jedan dan njima bude neprijatno, onima tamo koji izvršavaju volju drugih, dakle, da se oni osjećaju makar jedan dan pogrešno, a da znaju kako je deci, mislim, to nema potrebe da govorim, to oni nikad neće čuti niti žele da čuju. Dakle, to je bilo što se tiče mene u ovom nekom uvodnom delu. Ovo inače je osmišljeno da bude rasprava kao takva, da mi pričamo međusobno. Ja bih sad prepustio Filipu da kaže neke stvari povodom samog zakona, konkretnije još. Evo, izvoli Filipe. Hvala Mirane. Zdravo svima. Kao što je Miran i rekao, s obzirom da je ovo zamišljeno kao krugli sto, ja ću ovde samo ovako vrlo taksativno da navedem razne vrste argumenta koje sam ja mogao da izdvojim u odnosu na to na koji način on je opravdavao ovaj zakon.
Mislim, za početak meni je bilo ovako zanimljivo stvar u tome što sam se prisjećao raznih tribina, raznih govora i raznih ovako političkih skupova, gdje na kraju uvijek govornik pre ili kasnije kroz govor kaže mi to radimo zbog naše dece. E sad ovo zanimljivo je zato što prvi put stvarno zbog dece, da se direktno radi protiv interesa deca naše, sve su deca naša, tako da je i taj uslov je ispunjen. Ako gledamo na koji način oni opravdavaju ovaj zakon, neke argumente koje sam ja mogao da izdvojim jesu pre svega to što naravno visoka je nezaposlenost u Srbiji, naročito među mladima, pa onda bi ovo trebalo da reši neke od tih stvari. Dakle, druga stvar je nedostatak stručnih kadrova. Treća je neka budućnost, odnosno nešto što čeka dalje i Srbiju i Evropu i ceo svet, dakle tehnološki razvoj, napredak i potreba za nekim novim zanimanjima, što je u suštini u uskoj vezi i sa ovim drugim, da su nam potrebni neki stručni kadrovi. I četvrto jeste nešto isto što se ovako vrlo, vrlo često spominje, jeste to da mi imamo prekvalifikovano zapravo za neke stvari radnu snagu, odnosno da mnogi ljudi tipa stara priča završe filozofiju ili antropologiju, pa onda posle rade u fabrici, a ovo bi trebalo valjda da to na neki način spreče, tako što ćemo svi da radimo u fabrici, pretpostavljam. Da, da. A niko neće da studira, da. Ono što odmah možemo da vidimo u odnosu na ove argumente jeste to da, dakle, ne postoji ni jedna realna procjena niti studija koju su oni nama ponudili zbog čega će ovo rešiti prvo dva problema. Dakle, ni na koji način će to sprečiti nezaposlenost, ni na koji način to dovodi da ti stručni kadrovi koji nama trebaju. Mislim, da bi malo bolje ilustrovao još neke stvari, mislim da treba napraviti odmah razliku između dualnog obrazovanja i prakse. Dakle, u svim srednjim stručnim školama, ne samo kod nas, nego na celoj planeti Zemlji, uvek postoje neke prakse koje su učenici dužni da odrade na ovaj ili onaj način i koje su na neki način dopuna tog obrazovanja koje oni, kao i ostali učenici, na primjer u gimnazijima, imaju. Razlika između toga i dualnog obrazovanja jeste u tome što na praksama se, kao što mnogi vas znate koji ste išli na prakse, ne dobije nikakav novac. Ali zato, s druge strane, ni vi nemate neku naročitu obavezu prema tom poslodavcu. Dakle, ja se sećam kad sam išao na praksu, pošto sam išao u ekonomsku školu, pojavio sam se prvi dan i posle nisam se ni pojavljivao. E sad, kod dualnog obrazovanja to je malo drugačije, zato što se, kao što je Miran rekao, vode načelom tim da bude bar 50% vremena u fabrici, odnosno na tom radnom mjestu što je uglavnom fabrika ili maksi ili tako neko ovako užasno mjesto gde vas neko maltretira i naređuje vam šta da radite. A stvar je u tome što ne postoji s druge strane definisano šta škola, odnosno šta od tih drugih 50% ili manje vremena ste vi dužni da naučite. Dakle, kroz taj predlog zakona koji je ovakav kakav je sad trenutno, oni vama kažu vi morate imate 50% dakle, vremena tamo, i morate da imate najviše 35 sati rada na radnom mjestu. Dakle, u hipotečkoj situaciji vi možete doći do toga da radite 35 sati u fabrici, a da u školu idete, ne znam, 5 sati. To nije jasno definisano, verujem da će oni to još da promene, ali trenutno prema tekstu zakona tako stoji. Što uopšte mi ne znači da je nešto mnogo bolje, već ćete onda možda da radite 35 sati, a onda ćete morati još 35 sati u školu. Ono što isto se zanemaruje da se kaže jeste da pored toga što je Miran jasno rekao da postoje evidentne razlike u privredama, a i demografiji Nemačke i Austrije i Srbije, oni ne spominju da recimo u zemljama Evropske unije u kojima postoji jako visok broj srednjih stručnih škola, u kojima postoji praksa, dakle ne dualno obrazovanje, ali praksa koja je na mnogo višem nivou, nastaje problem zapošljavanja tih ljudi, dakle čak i u srednju školu, čak i u zemljama tipa kao tim Slovenija, Kipar ili Španija, dolazi do toga da ljudi koji završe srednju školu jednostavno ne mogu se zaposliti. A odgovor, dakle, na jedno i na drugo, jeste u suštini potreba privrede. Mi moramo da vidimo na koji način, dakle, je Nemačka koja je jaka industrijska zemlja ili Austrija spremnija da prihvati, dakle, te ljude koji će na neki način steći neka tehnička znanja, a na koji način mi to ne možemo, zato što jednostavno privreda ne postoji. Druga vrsta argumenta koje ću vam sad i iskazati jesu argumenti koji se direktno tiču radničkih prava, odnosno možemo široj reći neke
leve politike ili interesa koji bi moglo da nas se tiče u odnosu na ovaj zakon. Dakle, prvo je ono što je Miran rekao, ja tu neću previše trošiti vreme, pitanje je šta je to produktivni rad i kako se to definiše. Vi ovde ulazite u situaciji gde vas ono i kadija i tuži sudi. Vi imate situaciju gde neko ko radi, a mu se to predstavlja kao učenje kroz rad, nema ni kolektivni ugovor, niti ima pravo da se sindikalno organizuje, niti ima pravo na nekog trećeg arbitra da on odluči tipa ta škola ili ministarstvo obrazovanja, šta, da li on zaista produktivno radio, već to je te sate produktivnog rada u kome on verovatno radi, a ne uči, jer onda opet imamo apsurd. Dakle, neko ide da uči kroz rad, a onda on dobija pare samo kad radi, a ne kad mu neko objašnjava kako to da radi. Što nas dovodi do toga da oni u stvari rade sve vreme ili bar da to što rade da će jedino dobiti platu. Drugi je problem sa trenutnim nivom radničkih prava u kontekstu to da vi imate sad odjednom veliki broj ljudi koji će morati na ovaj ili onaj način da radi za još duplo manje para nego što je trenutno, a trenutno je 130 dinara, dakle oni bi radili za 65 dinara na sat. I to naravno se opet postavlja pitanje na koji način može da koristi naše nezaposlenosti kad imate ljude koji su već odrasli i koji već traže posao i koji žele da izdržavaju sebe i svoje porodice, a sa druge strane njihova mesta popunjavaju neka deca od 14 i 15 godina. Sledeće pitanje jeste to ko u stvari može da primi tu decu na rad, a odgovor iz ovog teksta zakona jeste da licence za mogućnost primanja dece u to učenje kroz rad izdaje Privredna komora isto. Dakle, Privredna komora se dao jako široko ovlašćenje u kojoj ona je pisala tekst ovog zakona, ona definiše ko može da primenjuje taj zakon, na kraju ona može da jedina i disciplinu na neki način neposlušne, da tako kažem, poslodavce oduzimanjem te licence. Dakle, ovo ministarstvo obrazovanja, pa čak i ministarstvo rada potpuno je sklonjeno iz svega. Obavezama poslodavaca neću mnogo trošiti reći, zato što je Miran već to ispričao, dakle, bez samih ugovora o radu, kolektivnog ugovora i ostalog, ta deca neće imati manje više ništa da se uhvate ni u tom legalnom smislu. I posljednja stvar koju iz tog dela bih izdvojio jeste to da se uvodi kategorija instruktora. Dakle, u tim firmama u kojima će ta deca raditi, definisano je da će biti jedna osoba koja će, dakle, imati zvanje instruktora i koja će na neki način pomagati, jel, toj deci da nauče da savladaju, verovatno, ne znam, neki veoma kompleksan rad koji je, ne znam, rad na kasi ili tako, motanje kablova, ne znam ni ja. I da stvar bude još smešnija, taj instruktor jedini uslov koji mora da ispunjava jeste da ima 40 sati edukacije iz pedagoške prakse ili obrazovnog tako nekog rada, metodike, što je onda ovako isto postaje se pitanje čemu onda služe fakulteti za pedagogiju, čemu služe učiteljski fakulteti kad neko za 40 sati može da sve to nauči. I praktično mi, kao što sam evo i kroz ovo izlaganje mogu da kažem, dolazimo do toga da se nigde ne definiše šta je to što oni moraju da nauče tu decu. Dakle, oni kad odu tamo, tipa za limara ili ne znam, nije ni bitno, kasirku, kao što sam više puta pomenuo, nigde nije definisano na koji način i koje su to znanja koje poslodavac njima mora da prenese. Dakle, to u praksi može vrlo lako da, i ja verujem da će do toga i doći ako bude ovog zakona, da se proizvede u to da će ta deca, dakle, raditi fizičke poslove, da ih oni šalju i da će im naređivati šta i kako treba da rade, a da će vrlo malo znanja zaista tog zanatskog, da tako definišemo, moći biti proizvedena. I eto, na kraju, ono što nas praksa uči u Srbiji jeste da, dakle, vrlo nam je jasno ko će na kraju ići u toj školi, ići deca kojima zapravo treba tih 9000. Dakle, pošto je definisano da će deca moći da potpišu ugovor samo u saglasnost roditelja, tu je isto još jedna jasna stvar da će tu zapravo i doćemo do toga da će biti čak i sugestije verovatno siromašnih roditelja koji imaju problem da sastavljaju kraj s krajem, da deca tu upisuju i da se zarobljavaju za dugi niz godina. A ono što je isto zanimljiv podatak jeste da čak i u Nemačkoj i u Austriji mi imamo
pokazatelja koji kažu da su ta deca u tako jakim i tako razvijenim industrijskim zemljama konkurenta na tržištu samo do neke 25. ili 35. godine, a da je od tih godina nadalje mnogo, mnogo potrebniji akademski kadar, odnosno ljudi koji su završavali koleđe i fakultete. Hvala. Mislim, kao što smo rekli, evo ga, daćemo mikrofon publici, pa mislim, ne morate čak ni striktno da pitate, možete da komentarišete, da kažete nešto, dakle nije ovo star da smo mi ovde panel koji odgovara, mada ako bude trebalo i reći ćemo nešto povodom pitanja, eto. Sad, pošto nisam uspio da ispratim kakav je odziv naših sindikata ili nekih udruženja roditelja za koje se staraju o deci, jel mislim, jel reaguje neko na ovo sem nas, studenata? Pa koliko je meni poznato što se tiče konkretno sindikata, ako se ne varam, na ovoj javnoj raspravi u Beogradu bio je sindikat Sloga, bio je Željko Veselinović, jel? Oni su imali primetbe, a što se tiče ovih ostalih sindikata, znači Čana, Korbović i tako ta ekipa, ja ne znam da se oni uopšte mogu nazvati sindikati, ja mislim šta je to, tu ekspoziture, jel, poslodavaca. Oni su se bunili jedino oko te minimalne cene rada, to im je jedino problematično. Eto, zašto to nije 120, 130 dinara koje to, ako vi znate još nešto. Zanimljivo je, dakle, imamo i Uniju poslodavaca koja se isto bunila i ponela primedbe povodom zakona, ali oni se upravo nisu bunili oko minimalne cene rada. Dakle, neke su imali druge stavke koje su kritikovali. Dakle, ovaj zakon što moramo svi donekle da imamo na umu jeste kritikovan od strane mnogih aktera, čak i samih poslodavaca koji su, tako reći, ne, i poslali su nedavno primetbu, baš konkretno, povodom mnogih stavki. Čitao sam, a kažem, baš nije. Pa dobro, to ne bi sad ulazio u to, ali u svakom slučaju mnogi, dakle, akteri koji se tiče ovaj zakon su se pobunili, dakle, imamo i neke pojedine političke stranke, sada ne navodim, koje su kao izrazile svoje mišljenje i protivljenje provodom ovog zakona i većina njih ne razmišlja reformistički, dakle, da može tu nešto da se izmeni, promeni par stavki, nego svi većinom traže zakon da se ponovo vrati i, dakle, na početak i da svi učestvujemo u njemu, jer to je jedino realno, dakle, celokupna reforma, ovo je jedan krupan zahvat u obrazovanju koji ne može da prođe tek tako da odluče dva, tri aktera, nešto što se tiče celokupne države i svih koji žive u ovoj zemlji. Dakle, ne može to tako i ne sme to da se dešava i mi ćemo da se potrudimo u tom smislu da ovo ne prođe koliko možemo. Dakle, to u suštini zavisi od svih nas koji smo ovde i koji se bavimo ovim. Dakle, mi smo pokrenuli i peticiju koju bi zamolio da potpišete, prosto ukucete, vidjet ćete stanovno tamo na peticijama, potpišite. To je samo kao prvi početni moment u borbi protiv ovog zakona. Eto. Da dodam, ti si rekao da ne može sve da se svodi na odlučivanje dvoje ili troje ljudi, ne znam koliko, nebitno. Ali baš međutim ovim paketom zakona, ne samo zakonom o dualnom obrazovanju, već i zakonom o visokom obrazovanju, mi imamo novu pojavu, a to je da se ministru daju takve ingerencije kakve on nikad, kakve ima, ne znam, možda u Kraljevini Srbije. Ja tada znam da je mogao ministar da namešta nastavnike pre 100, 150 godina da im odobrava doktorate i tako dalje. Po novim zakonom o visokom obrazovanju ministar ima pravo da nekome poništi doktorat, iako on nužno ne mora ni da ima fakultetsku diplomu da je bio ministar, ne znam da li to je zakonom propisano. Ovde isto određuje ministar cene, ne cene, kredite, tako je, neke potpuno banalne stvari. Ministar akredituje fakultete, nešto što, ja ne znam, što apsolutno do sada nije radio ministar, što su radile stručne institucije, savet za akreditaciju, za visoko obrazovanje i tako dalje. Evo da vam se predstavim ukratko, ja sam Nemanja Jovanović, student sam istorije u četvrte godine u Novom Sadu ovde. Inače sam iz Kragujevca i baš me to malo, cijela ova priča me malo lično pogodila zato što sam i ja završio srednju stručnu školu i nisam hteo da vam postavim nikakve pitanja, više sam hteo da prokomentarišem
celu situaciju. Znači, ja sam upisao prvo medicinsku srednju školu u Kragujevcu na nagovor mojih, iako se nikad, iako to nikad nisam volio, bio sam tamo svega nedlju dana. Onda smo imali jedno iskustvo s praksom, malo čudno. Došli su neki Japanci, oni su tu delili neka medicinska sredstva, pa su nas obukli u mantile i ajte kao čisto da pokažem kako mi imamo mladi ljude, kako su oni stručni. A mi tek upisali, nismo znali gde smo i šta smo. I onda smo prvi put vidjeli onako nepripremljeni, otvorene rane, ne znam, ljude na onkologiji, tako da smo otprilike pola nas je odmah otpalo. I onda, šta ima, to je septembar mjesec, sve su škole popunjene. Ja sam upisao poljoprivrednu veterinarsku školu u Rekovcu, to je jedno mesto pored Kragujevca, gde sam otprilike za 4 godine školovanja proživao pakao. E sad ovako, ja nisam neko ko se libi rada. Pa eto. Ja sam, inače, nikad se nisam libio nekog rada, ali ono je bilo vređenje časti. E sad, kako to biva? Prvo imate jedan sistem koji odvojeno radi na školskom gazdinstvu, drugi sistem u školi. E sad, vi ste u školi učenik, onda imate jedan dan u nedelji rad na tom gazdinstvu. Mi smo radili na temperaturi od minus 20, radili smo na temperaturi, preko leta smo imali obavezne 2-3 nedelje da vežemo, tako da na mjesec dana raspusta ode. I radili smo sve i svašta. Mislim, ja sam veterinarski tehničar, mi smo radili stočarske poslove, znači čistili smo izmet, krečili smo objekte, krčili smo tu neke šume blizu, čistili smo čak imanje nekog manastira, svašta nešto tu bilo, to je sve bilo onako nama na korist. Onda su nama pričali, pretili su nam jedino ocenom, jer ako imate jedan iz prakse, vi automatski ponavljate godinu. Tako da nikom niste mogli da se obratite. Ja sam onda malo setio jedne stvari. Tako sam došao do 3. godine i onda sam se setio da jedan bivši profesor ima jednu veterinarsku stanicu, pa sam otišao kod njega i rekao, vidi ovako, ili ćeš ti da me primiš, ili ću da idem dalje, mislim, ja ne znam kome da se obratim. I on je čovjek bez reči, mene primi. Ja sam 3. i 4. godinu faktički kod njega završio, što tiče prakse, znači, radio sam formalno malo na praksi, koliko sam mogao, ali su moji drugovi nadrljali debelo. Znači, to je tako funkcionisalo kako je funkcionisalo. E sad, pošto sam malo u kontaktu sa svim tim ljudima, svi ti ljudi su uglavnom završili u prehrambenoj industriji, pošto je i moj profil bio tad proizvodnje i prerada hrane, poljoprivreda, proizvodnje i prerada hrane. Tako da, na primjer, imate situaciju u mlekarama. Ovako, znači, vi imate sad smer koji se uvodi, znači mlekar, i sad imate par 20 radnika u jednoj smeni, ako je manja mlekara. Oni će automatski da otpuste 10 radnika. Ovih 10 radnika ima da prima minimalnu platu. Kad kažem minimalnu, ne mislim minimalac. Možda bude i 30.000 i to je neki minimalac. Ja smatram da 30.000 ne može se živjeti, mislim. A onda će da dovode tu decu. Svake godine će faktički imati novu radnu snagu, zato što svake godine, prve godine neko upisuje, neko se otpušta. I onda dolazimo do jedne situacije da su deca nemoćna, vraćamo se na vreme, evo, pošto sam ja za koji ispit istoričar smijem to da kažem, vraćamo se na jedno vreme tamo ranog 20. veka, kasno 19. veka, kad su šegrtima dodeljivana ona pisma, kad su ih majstori šutirali nogom, udarali, obespravljivali na svaki mogući način, i to je jedan sistem koji će ovde funkcionisati, koji već u neku ruku funkcioniše, samo mi nismo svesni toga. E sad, nešto sam hteo još da kažem vezano za Kragujevac, za grad iz koga potičem. Kragujevac je jedan od najvećih industrijskih centara na Balkanu. Ako se uzmu razmere, nisam lokal patriota, pričam realno, znači u Evropi. Žao mi je što nigde nije zapisano da se vidi kakva je scena bila kada je Fiat došao u Kragujevac. Pošto se priča, i Fiat mnogi političari uzimaju kao jedan primjer, da kažemo, uspešne privatizacije i tako tih stvari.
Međutim, naravno, toga nema ništa. Dakle, kompleks zastava je, kad kažem kompleks zastava, mislim i na automobili, i na kamione, i na impro oružje, on zapošljavao negdje u jednom trenutku oko 80.000 radnika. Znači, tu su bili kooperanti. Nije postojala porodica u Kragujevcu koja u neki način nije zavisila od te zastave. Onda su tako gasili jedno po jedno preduzeće i onda su došli do zastave automobili. Tu su ponudili prvo neki plan ZZO. Kad vi odete, faktički ste bez posla, oni vama daju neki novac dok se vi navodno zaposlite. Onda su i to ukinuli, to je trajalo par godina. I onda je krenula priča sa uvođenjem u privatizaciju, pa su onda obećavali dovešćemo mi vama strateškog partnera, pa ćete vi da ostanete i dalje neko poludržavno, neka poludržavna institucija. Onda su uništili sve moguće sindikate, a onda su doveli Fiat pod ugovorom koji danas nama nepoznat, iako su nam mnoge vlasti obećavale da će taj ugovor da obelodane. Zapravo ono što je nezvanična informacija, što više i vrapci u Kragujevcu na granama znaju, jeste da se taj ugovor odnosi na rad do 2018. godine. Evo jedan prost primjer. Znači, trebalo je da krene proizvodnja novog automobila u zastavi. On se proizvodi u Turskoj. Dakle, toga nema ništa, to je javna tajna. Oni su onda uspjeli da uzmu P100L, pa ga nešto redizajnirali, ja ništa nisam vidio, možda sam ja blesav, ne znam, možda mi treba veća dioptrija, ja nisam vidio onda ništa nešto specijalno su radili. Oni su rekli, da, ali ima 40% novih delova, nemam pojma, tu pričaju, farbaju ljude. Suština priče da se treća smena u zastavi raspustila, da su ljudima davali otpremnine da idu, znači sad rade dve smene, radile su tri. Priča se da će do polovine 2018. godine da se otpusti još jedna smena, tako da će da ostane ta jedna smena. I to je zapravo sve omogućeno, znači to je sve situacija bila pre 2014. pre dovođenja ovog zakona o radu. Zakon o radu 2014. godine otvorio vrata i ovom zakonu o obrazovanju i sjesetu novih zakona koji će tek da dođu. Mi nismo, kažem, uopšte svesni toga kako to ide i šta ide. Nas ubeđuju krupni kapitalisti, ljudi koji imaju mnogo, mnogo novca, da smo mi zemlja koja treba da se bavi nekim IT sektorima, tim usavršavanjem, kao da ćemo mi svi da živimo na aplikacijama. Znači, mi ćemo aplikacije da jedemo, mi ćemo aplikacije da nosimo, mi ćemo aplikacije da vozimo, verovatno, da se odmaramo uz pomoć tih aplikacija, sve znači što je da se obrazujemo uz pomoć njih. I onda se naravno sistematski i od strane vlasti i prethodnih vlasti, ništa nisu bolje ni drugi, priča kako smo mi zapravo nesposobni, kako treba upravo ti majstori koji su uzeli ne znam kakve kredite, ne znam kako došli od tih firmi da nas obučavaju, da mi budemo sposobni ljudi, kako još samo jedna stvar, prebrzo pričam, ali namjerno gledam da dam vremena svima, a to je agenda, to je sad nešto se tiče društvenog, odnosno društveno-humanističkih nauka. I to ovako. Churchill u vrijeme Drugog svjetskog rata, kad je bila... mislim... Samo još jednu stvar, molim te, izvini. Churchill u vrijeme Drugog svjetskog rata, kad je zemlja bila... Znači, to je 40-41. Godina, posle bitke za Britaniju. Njemu su rekli da on treba da skreše malo budžet koji se tiče obrazovanja i kulture u Britaniji. On se onda krenuo svojim ministrima i rekao, ako ja to uradim, ja ne znam čemu Britanija, zašto mi ratujemo uopšte. E sada vidite ovako. Kod nas je kultura na niskom nivou, naravno obrazovanje koje se tiče društveno-humanističkih nauka, oni se direktno tiču kulture, na još nižem nivou. Nije sad ovo pitanje toga što ću ja sutra da možda pretendujem na neko mesto, nekog nastavnika istorije u školi, to je sad stvarno, verujte, nebitno. Priča se, dakle, da će da te bespotrebne nauke dobiju neko pozdinsko mesto negde, možda će biti u nekoj gimnaziji onako neki minimalni fond časova, čisto se raspoznaje gradivo, nikako neka suština, kakve toga boli glava. Već da se uvode ti neki stručni predmeti, ja sam ih imao, si ja seti, bili su krajnje glupi, ništa me nisu naučili, apsolutno.
Rekao mi je drug, kaže, kad je počeo da radi kao veterinarski tehničar, brate, ja sam za 2-3 dana više naučio nego za 4 godine školovanja. Dobro, što za to bi ti rekli, zato što nisi imao praksu koja bi bila ovoga tipa u dualnom obrazovanju, zato ti to... Pa evo, pa naučio sam da, čekajte, naučio sam da vozim traktor, da okrečim štalu, da krčim šumu, pa eto, pa znam po nešto, mislim, nije bez nešto. Ali, to jeste... To su te veštine i sposobnosti naravno, oni to je... Da, još jedna stvar... Cjeloživotno učenje. Malo pre ste spomenuli instruktora prakse. Meni instruktor prakse bio jedan izvesni mlađak koji je imao 8 razreda osnovne škole, koji je šurovao onako sa direktorom i tako to, i onda je krajnje autoritarno nas dobro, kinio... Dobro, baš ti hvala, mislim, stvarno... Izvinite, hvala vama, ja sam raspričao, ali čisto mi bilo drago da podelim samo iskustvo. A dobro, ajde reci, zanima nas ovo što se tiče mlađe, ajde. Ajde da kažem. I sad on nas je onako najviše kinjao, dakle nisu nas čak ni nastavnici kinjili toliko. I onda se jedan drugo krenuo njemu, a on je onako gromado čovjeka, dva metra, čak je znao tako i da, nije znao da nas udari baš, ali je znao da lupi rukom pored nas, da razbije nešto pored nas, da baci neku alatku onako čisto da se pokaže da je on neko i nešto. I mi smo onda, on, taj dečko je ustao i rekao, vidi, mlađe, ja više neću ti radim ovde, znači ja znam što sam upisao u školu, meni stvarno ono muka, sam upao ovde što sam morao da upadne, meni ćeš ti da me sad ovde zavitlava, stvarno ne mogu. I on je onda rekao, bit će onako kako ja budem rekao, a ti kad budeš bio na mom mestu, ti ćeš onda da odlučuješ. I onda je on rekao, pa dobro, mlađo, ti imaš 8 godina osnovne škole, ja sam već, zato smo bili druga godina srednje, već sam iznad tebe, mislim, šta drugo ti kažem. Ali to tako funkcioniše. Dakle, to je jedan sistem koji je tako kanalisan i koji utiče dosta na stvaranje opšte poslušnosti ljudi. To je velika većina ljudi. Dakle, velika većina ljudi je potlačena i veliko većini ljudi je sve onemogućeno u ovoj državi, u ovom sistemu. Tako da ti ljudi sutra učestvuju i u stvaranju uopšte društvenog života i političkog života i tako dalje. Tako da ako ovo prođe narednih pa sigurno par decenija, bit ćemo na istom nivou, to je to. Eto, toliko. Samo, mislim, sjajan je tvoj primer iz nekog, tako reći, svakodnevne borbe jednog srednjoškolca, ali to je jednom dnevno. Sad, ako mi to zamislimo da može da se dešava češće, znači svaki dan on može da ima takve uslove koji, mislim, to je realna situacija da vas neko maltretira, da radite neke poslove koji uopšte ne stoje, nešto za šta se vi obrazujete. Dakle, on je veterinarski tehničar koji zna da kreči i zna da čisti štale. Dakle, to je neki opis posla koji mi isto možemo da se nadamo, obuka raznih kadrova i licenci koje čekaju te mlade stručnjake koji će u suštini isto tako neke poslove da rade uopšte za koje se u stvari i ne školuju. Samo što će biti stvar što će njihova, tako reći, volja biti donekle kupljena ovim nekim minimalnim izdavanjima koje su u suštini po nekom mom uverenju da se nije uopšte digao glas, da nije postojalo neko negodovanje od strane ljudi i opšte javnosti povodom ovog zakona, ne bi bilo ni te sramne nadoknade. Dakle, ni ta sramna nadoknada ne bi ni postojala da prosto ljudi nisu digli glas. Dakle, to imate, možete da gledate prosto istoriju rasprave na internetu, odjednom su se setili kao, pa da, mi ćemo njima i da platimo, kad su ljudi rekli, pa vi ćete samo da dobijete besplatnu radnu snagu. Ne, oni su rekli u suštini, ne, mi samo hoćemo jeftino, nećemo besplatno. Mislim, mogla bi besplatno, ali eto, postoje neki ljudi koji se bune, pa neće baš to biti tako. Dakle, dobar je primjer, mislim, sjajno je da čujemo, sjajno, naravno, prosto da vidimo kako ljudi se bore svaki dan sa tim nekim stvarima, sa maltretiranjem, i to mi uzimamo zdravo za gotovo. I čak i ovako obrazovanje kako je trenutno danas, mislim, treba striktno kritikovati i ne biti ono... Da, nisi u pravu. Ja sam prosvetni jadnik. Predajem matematiku u osnovnoj školi u Ledincima.
Znači, završila sam na PMF-u matematika, smer informatike i meni je drago što ovde vidim mlade ljude. Meni je strašno što ne vidim ljude mojih godina da se bore za decu. Znači, za nešto što im je najvrednije. Meni je moje dete najvrednije i druga deca. A ovo je krajnje robovlasništvo. Inače, imamo organizaciju Udruženje roditelja dece sa invaliditetom. I zbog toga, evo danas, videla sam Mirana na javnoj raspravi. Znači, ja imam pismenu opomenu od strane poverenice, ministru prosvete, da diskriminiše decu jer im ne obezbeđuje pedagoške asistente. Pa lepo, ako želi praksu, neka lepo da tih pola minimalca studentima završnih godina da rade taj posao. Deca sa invaliditetom će dobiti podršku. Studenti praksu i rešili smo problem, a para se ima. Znači, evo, rečeno je u fondovima ima 1,508 milijardi. Tako je Hrvatska rešila taj problem, pa izvolite, rešavajte. I zbog svega toga, evo, dala sam Miranu, danas sam dobila od psihijatra kojeg je našla moja direktorica, da me tamo uputi da sam nesposobna za rad sa decom. Eto, mislim, tako neko prođe ko se bori za decu. Ja ću i dalje, ja sam rekla da u septembru prvog dolazim u školu i neka me iz škole tera policijom. A za sad je raspust, sad mi ne može praktično ništa, znači nisam na nastavi. Znači 1. septembra dolazim pa neka me teraju policijom. Znači zvaću i medije, i štampu i prijatelje koji će da me podrže. Pa da vidim da li je onda u prosveti sposoban samo da radi onaj ko decu diskriminiše, eksploatiše, maltretira i ostalo. I meni to, ovaj zakon o dualnom obrazovanju je ono krajnja eksploatacija dece. Pa izvolite, ako hoćete praksu i praktično nastavu, što je meni skroz okej, krenite prvo od visokog obrazovanja. Znači, krenite od završnih godina studija, evo, konkretno pedagoški asistenti, to su obrazovne struke. Recimo, lekari, završne godine studije mog oca koji je bio bolestan, mesec dana niko nije došao iz službe kućnog lečenja. Sve sam plaćala privatno. IT sektor takođe, i tu ima firmi koje bi, ja sam prvi posao kao programer dobila za programski jezik koji nisam znala. Pa zašto ne bi takve firme, recimo, finansirale zapravo, zašto ne bi takve firme dobijale neke vrste subvencija da zaista donekle i zapošljavaju kadar? Znači, kroz neku vrstu praksi. Znači, za sve ima rešenje. Treba se tragati za rešenjima. Lako je nešto kritikovati, ali ajde da nađemo zajedničko neko rešenje. Znači, ja sa ovim ću, ako treba mojim, što imam papirima, ići u Strasbur, ali meni je jako žalosno, što recimo na tom nacrtu zakona nisam videla mojih kolega, svi su oni bili na nacrtu zakona osnovama, gde je glavna polemika bila kolike će nam biti plate i ostale stvari koje, plata kao plata, pa nikad nije dovoljna. Ali postoje neke stvari koje se ne mogu kupiti novcem, a to su deca. Meni je jako strašno što i mlade ljudi ne mogu da se zaposle. Mislim, šta, ko će ostati? Pa ne, treba da ostanu, znači nekom budemo država političara, pevaljke i ne znam koga. Mislim, meni je to žalosno što nemamo budućnosti. Eto, to je ono što sam tela kažem, ja se jako protivim tom dualnom obrazovanju. I eto, to je toliko od mene. Ko želi, sad sledeći. Hvala, samo ja bih da prokomentarišem čisto kratko, pa ćete onda dati reč. Pa dobro, tu se upravo vidi apsurd onoga što sam ja pričao, dakle, te njihovi lažni razlozi zašto se ovo uvodi. S jedne strane se govori da nemamo dovoljno stručnjaka, onda se s druge strane govori da imamo prekvalifikovanu radnu snagu i na kraju se dođe do toga, upravo što ste vi pričali, da na fakultetima ne postoji apsolutno nikakva praksa, da mi završavamo fakultete ko budale i da onda molimo nekog da nas primi, da radimo za džabe godinu, dve, tri i to da budemo srećni. A upravo se odgovor
donekle krije ovaj u tome koja je naša uloga u celom tom sistemu. Ja mislim da je očigledna stvar, ne postoji ništa što je lakše zaposliti nego nešto što nema nikakve kvalifikacije. Mislim, najlakše ćete zaposliti neko ko nema nikakve kvalifikacije jer on može da radi svuda to što, zašto ne treba kvalifikacije. I onda je zato i postoji interes poslodavaca da plate tih bednih 9000. A sa druge strane ne postoji interes da država, pre svega recimo ako su u pitanju humanističke fakulteti, plaće tih 9000 za nas. I eto, to je možda odgovor. Mogu? E, ovaj, da. Pa evo, nastavit ću na to baš što si ti poslednje rekao. Mislim, to je malo idiotski to što formulišu da sprovode taj zakon zbog nekakvog stručnjaštva u budućnosti. I to je vrlo paradoksalno s ovime što si spomenuo, da zapravo se ne radi o nikakvim kompleksnim poslovima za koje je potrebna neka viša kvalifikacija, nego o nekim poslovima koje uglavnom rade nekvalifikovani radnici, koji uglavnom radi zapravo ta najniže, najmanje plaćena radna snaga. I sad će biti još niže plaćena zato što je reč o tečoj radnoj snazi, koja je naravno uvek kroz istoriju bila još jeftinija. I to je, ja mislim, ono, sve što ste naveli užasno, dakle sve što se već događa u svetu rada, dakle sve što su ukinuli kroz ovaj strašan zakon iz 2014. o radu i tako dalje, koji čak i ono što nisu ukinuli, naravno niko ne štiti te radnika, i što je ostalo na papiru je problematično, a da ne govorimo ovo što su ukinuli, e to će sad sve biti još gore, naravno u slučaju ove dece koje neće imati nikakvu zaštitu i sve što ste nabrali, dakle apsolutno ništa neće važiti od toga, od onoga malo što kao važi u svetu rada. Ali ja mislim da zapravo čak i kad bismo razmišljali u tom pravcu, naravno da se to neće desiti, ali recimo hipotetički, da recimo i nije najgora moguća situacija, da nije neki najgori mogući primer kao, ne znam, Jura ili sve što smo tu nabrali, nego čak i da idealno se poštuju neka pravila i da ta deca, ne znam, zaista budu koliko toliko zaštićena i da dobiju taj neki sitan novac, ja mislim da je to i dalje katastrofa. Čak i u tom slučaju mi govorimo o jednoj eksploataciji deče snage i to je ono, kako da kažem, klasni rat do krajnjih granica, jer odmah na početku se zapravo pravi rez. Ko će da ide u taj svet rada od malena i ko neće uopšte više moći ni da ima iluziju koju pre toga smo imali, da možda će ući, ne znam, u visoko obrazovanje, možda po navodnicima promeniti tu klasnu poziciju na bolje, e sad to više neće postojati. Znači, odmah će se praviti selekcija na neki način, tako mi se čini, naprosto zato što već ulaze u svet rada oni koji dolaze iz potlačenih klasa i neće moći ni da prismrde fakultetima, koji će naravno moći da pohađaju samo oni koji će imati para da pohađaju, koji su već pripadnici više klasa i kraj. Dakle, taj jaz je već dotle došao, mislim da je, ako čak i kad bismo govorili i o idealnim uslovima tog dečeg rada, je katastrofa. Dakle, naprosto ne možemo pristajati na to. E sad, moje pitanje, ne samo za vas trojicu, nego za bilo koga, je to što se tiče borbe. Dakle, vezano recimo za tu javnu raspravu. Svi znamo da je to jedna farsa i svi znamo kako se odvijaju te javne rasprave. Ja mislim da nije loše ići na to i da je super što ste sad bili i što su bili uopšte drugi aktivisti i aktivistkinje tamo. Super je malo ih poremetiti, uzdrmati, imati neki snimak za javnost, možda pridobiti nekoga ko se nalazi tamo i neku širu javnost i tako dalje, ali to je dalje vrlo ograničeno. Ja se sećam da smo mi 2014. kad je bila ta famozna javna rasprava o zakonu o radu u Novom Sadu, takođe išli da prekidamo tu javnu raspravu zajedno sa sindikatima koji su se tad malo više aktivirali, eto to i se nešto kao direktnije ticalo. I bez obzira na svu tu aktivnost i na, ajde da kažemo, neku radikalnost u tom kontekstu, što smo mi to i prekinuli, što su to bili čitav niz tekstova, bila je videokampanja i tako dalje, naravno njih boli kurac, oni su doneli taj zakon. Znači, ono, to je naprosto kao neka, to je kao neki spektakl za njih u kojem se vidi, eto, otprilike da neko to nešto se buni, ali njih to ne zanima. Oni su previše moćni. E, dakle, sad šta mi dalje možemo da uradimo? Pored tih javnih rasprava, šta bismo mogli, mislim, ne očekujem nikakav recept, nego možda da malo pričamo o tome kako sve možemo da se borimo i šta bismo sve mogli da uradimo i da to po svaku cijenu sprečimo. Mislim, pitanje za sve.
ako bi ja samo smeo, evo ga da otvorim pomalo diskusiju po ovome, dobro si neke stvari, Majo, postavila. Evo ga, prva stvar, na primjer, zemlje iz koje dolazi ovo obrazovanje, dakle, već u suštini od četvrtog razreda, tako reći, strukturiraju ko će biti gde. Dakle, mi u Nemačkoj imamo dakle, gimnazijum, Realschule, Hauptschule, dakle, tamo već imamo razdvajanje u smislu ko će kojim zanimanjem da se bavi, da li će dakle, ići u dualno obrazovanje ili će ići ka fakultetu. Naravno, isto kao što sam ranije rekao, neki krem de la krem tih najboljih možda, ako u slučaju bude baš jako dobar, možda završi, dakle, na fakultetu. U slučaju dualnog obrazovanja, kao što sam i rekao, predviđeni su kursevi na fakultetima od pola godine i godinu dana koji će, mislim, ja mogu da potpišem, će se naplaćivati i to papreno. Dakle, u slučaju da imamo neke eventualno koji se probiju kroz taj kukolj, oni će morati još naravno dodatno da plate. Naravno da se tu radi o razdvajanju između onih koji mogu i smeju da idu negde i da ovaj, tako reći, studiraju i oni koji moraju da ostanu tu da jesu po svojim primanjima, po svojoj poziciji, po svojim mogućnostima i obrazovanja i uopšte delovanja u široj zajednici. Dakle, jasan je klasni moment, dakle, tu je jasno da će oni koji nemaju para, će prosto za ti 9000 morati da pristanu i čak i da budu srećni donekle. Mislim, koliko gotovo možda zvučalo absurdno, 9000 je bolje nego ništa. Dakle, ajmo ljudi kao, to je bolje, mislim, ja imam 9000 ranije da sam išao na nešto isto tokom školovanja, ja bi opet morao da se školujem, a ne bi bio plaćen. U ovoj situaciji ja čak imam i pare. Znači, iz te neke logičke, kao zavrzlame nekoga ko je u situaciji da mora da radi, a škola je mesto gde mora da ide, može da se razume kao dobra stvar. Ali koliko je to paradoksalna situacija povodom, na primjer, zapošljavanja, dakle, dualnog obrazovanja i te pozicije, da imamo da će svi oni koji prođu kroz to isto dualno biti konkurenti, odnosno oni koji prolaze će biti konkurenti onima koji su prošli. Dakle, imat ćemo konstantno prolaženje jednih te istih i snižavanja cene rada i tako reći, onaj ko završi, više neće imati sposobnosti, ne znam ja kakve, nadčoveka i da radi sve i svašta, nego on će biti u poziciji još gore nego danas da se zaposli, jer postoje neki ljudi koji rade za isto to, samo za duplo manje para. Dakle, dualno obrazovanje samo po sebi ima tu protivrečnost da će stvoriti, ne znam, nova radna mesta i šta god što obećavaju, razvoj i zapošljavanje. Tako reći, ona u suštini odma seku tu poziciju da može neko da se zaposli. Samo jedna stvar, Majo, povodom šta raditi ili kako se boriti, moja neka ideja jeste, i to sam ja predložio javno na raspravi, ne znam koliko je to se bio populistički moment, koliko je to bilo realno, ali u trenutku, u afektu, oni mi tu pričaju, govore, ja 17 godina radim, hvale se, ne znam ja čime, ovaj zakon kao takav je pre svega nepismen. Znači, koliko god to gledali kao neku banalnu činjenicu, ali to je samo dokaz koliko su oni pažnje posvetili istom tom pisanju zakonu. Dakle, navode silne svoje kvalifikacije, znanja, to sve što nešto lebdi u vazduhu, a u suštini kad treba to da se pokaže, onda toga nema. Dakle, u suštini kad treba zakon da se napiše, makar bio najgori kakav jeste, formulacije su užasne i nepravilno konstruisane, to samo, kažem, govori koliko su oni nestručni i ne žele da rade na tome. U tom kontekstu ja sam predložio jednu stvar, to je da, tako reći, mi napišemo zakon. Dakle, da mi napišemo ono što mislimo da ima smisla. Kad kažem mi, ko smo to mi? Da li su to ljudi iz ove prostorije ili su to ljudi koji žive u ovoj zemlji koji se tiče ovaj zakon? Dakle, moje iskreno mišljenje, trebaju svi akteri, stvarno, bez obzira ko da su, dakle, da se uključe u samu problematiku, da pokažemo da javnost kao takva može da deluje kontra određenih politika i da ima smisla. Naravno, ako to neko, nažalost, ne povede, neće ništa biti od toga. Znači, potrebna je, tako reći, neki angažman, neka kampanja povodom toga kako bi pozvali razne aktere od samih đaka koji su, ja mislim, najbolji izvor onoga što oni vide, kao što je naš drug rekao malo pre, dakle, o problemima, a i mogućim rešenjima koji oni kao takvi vide. Dakle, neko ko je prošao donekle praksu i da vidi probleme, njih prve niko nije pitao. Dakle,
One ljude koji imaju praksu i koji se obrazuju, njih niko ne pita. A oni su najbitniji, najugroženiji u samom smislu, njih će se najviše ticati ovaj zakon. Niko nije pitao profesore, niko nije pitao sindikate, niko nije pitao savete. Znači imamo mali krug, uski mali krug interesni, znači krajnje koji nam kreira u suštini kako ćemo mi da se obrazujemo, a u tom kontekstu kako ćemo da živimo. Da završimo ovo, samo kažem, dakle, potrebno je javni predlog koji bi zajedno učestvovali, znači celokupna javnost, javni poziv, prava javna rasprava o suštinskim pitanjima povodom obrazovanja. Dakle, ne da se ostavlja to pojedinim interesnim grupama koje trebaju da kreiraju naš život i ono kako ćemo mi da učimo i da se obrazujemo, nego to moramo mi sami. Dakle, niko drugi. Eto. Se čujem. Ja sam htjela da pitam, pošto ne znam mnogo, znam samo zašto je u Nemačkoj u prvobitno donesen zakon o dualnom, to je zbog migranata bilo, jel da? Znači, oni su u stvari hteli da migrante, koji je to ono ksenofobično, jel, kao uzet će nam poslove migranti, dolaze u našu zemlju, oni će sad da preplave, i onda su oni uveli to da bi, jel te, ostali u najpotlačenijoj mogućoj poziciji, da bi radili to motanje kablova, znači najgore moguće poslove. I sad mi prepisujemo to, to je uznapredovalo, jel, ali mi prepisujemo bukvalno zakon da bi to što je Maja sad spomenula, znači da bi ona klasa najniža ostala najniža klasa, znači da ti nemaš, sad ja ne znam da li ovdje imaš opciju da ti odeš na fakultet ako odlučiš, mada kao nemaš para, pa nemaš para, ne možeš, mislim kao 9000 primaš, znači nemaš nikakvih uslova, ali to je bukvalno prepisan model za ono status quo, znači da ostane tako kako jeste i da se ništa ne promeni. Čak i kao ono snižava, čak i nije status quo, ono. Tako da samo sam to htjela, to ste zaboravili da kažete. Jel ima? Da. Jel se neko javi? Ma, prije svega da kažem, ako ste rekli već da je okrugli sto, da onda trebate vi da se javljate, a ne da posle svako pričate. I kao... da. I kako se zove to, da, teo sam ovo isto što je Manja rekla, jevi ga, pošto sam ja pre, kad sam bio 4. godinu, pa 1. godinu fakulteta, mjesec dana sam probao u Nemačkoj kod tetke, inače ta tetka je loša, ali nebitno, i kako se zove, tamo sam se družio sve tako sa Srbima, Hrvatima i tako tim migrantima, Turcima, i kako se zove, svi oni, mislim, velika većina njih, to je 90% njih je bilo ona škola, ta real šule. Što si ti je rekao, da idu, da budu kasirke i šta ti ja znam. I kako se zove, to je to, bukvalno, znači da migranti ostanu migranti, a da, kako se zove, Nemci odu kao više. I to se tek vidi posle, neke druge generacije možda imaju šanser kao... Ipak i ti kao migranti tamo imaju neku platu koju mogu da izdržavaju decu da se ne školuju to, nego da rade nešto drugo, ali ta prva generacija njihova deca će sigurno ostati, mislim ne sigurno, 90% će ostati migranti, jer će morati da rade te isto bedne poslove da bi uopšte preživjeli zajedno sa svojim roditeljima. I eto, to je što se toga tiče. I hteo sam da kažem, zanimljivo je na nekim fakultetima, tipa taj poljoprivredni izgleda najgori, u Beogradu, ako vam fale neki SPB bodovi, vi imate opciju da idete na leto, na njivu i u voćnjak. Pa nije smešno, mislim, to je baš žalosno. Mislim, moj jedan drugar, kako se zove, je studirao toj poljoprivredu u Beogradu i kao išao svake godine u jebanu njivu da bi bio na budžetu, otko znam. I kao, oni tu, ne znam, zarađuju pare, ovim obrađuju zemlju, ovi rade za SPB bodove, mislim, to je apsolutno nevjerovatno. I eto, to kao taj primer. I hteo sam da kažem da to kao, ne znam sad, mislim, dobro, vi mislite da treba da se pišu te zakone, to, mislim, ne znam. I mi smo sad sve davali neke argumente i to, mislim, bitnije da se ti argumenti čuju nego sad neki zakon, jer isto ko što će se čuti argumenti, ovi čuće se i zakon. To je moja neka logika, da niko neće ništa da te čuje u suštini. Znači, da kao jedina stvar... da mi nekako zadobijemo neku moć da nas neko čuje, ili otko znam sad da odemo kod Rodića u Kuriru pošto se zakačio s Vučićem, pa kao ajde daj napravite jednu emisiju s nama, eto pljuvat ćemo i Vučića između ostalog. Mislim da na taj neki način da tražimo neke pozicije moći koje već postoje, pa kao da
im kažemo da imamo obostrani interes, ili tipa otku znam da odeš na N1 što si bio 100 put. Mislim kao, ajde. To je nešto što mi možemo da radimo i da nekako dobijemo moć da u jednom trenutku izađemo na ulicu i da se obračunamo sa policijom. Kao to je jedine kao stvari koje mi možemo da radimo. A to mi sad napišemo zakon, ok, kao napisat ćemo zakon, ali isto ćemo jedino realno kao što možda uradimo ove stvari što sam pre napomenuo i sa tim zakonom. Znači da izbacimo njega u kao javnost na neki način, ali za to opet mora ovo prethodno. A isto treba to da se radi sa argumentima. Eto, to je neki moj predlog šta možemo da radimo, jer ja stvarno ne vidim što drugo možemo da radimo. Eto, to je to. Ja se treba kažem da imam utisak da postoji jedan problem koji je zapravo mnogo dublji i duži, nezavisno od zakona novo koji se donosi i koji je nepogodan za najveći broj ljudi koji žive ovde, a to je da ljudi koji imaju neku svest o problemu tih zakona koji se uvode, ne žele da se aktiviraju politički u smislu parlamentarizma ili tako dalje, da učestvuju u nekom realnom donošenju tih zakona, a da ljudi koji, kako kažem, pate zbog tih zakona, bili izmanipulisani medijski i u tom smislu ona treba možda razmišljati kao na duže staze kako to promeniti. Pa sad, ako je konkretno ovaj zakon u pitanju, mislim da bi se trebalo obraćati starijim srednjoškolcima, koji imaju 18 godina, koji su četvrta godina, i studentima, i da na taj način se zapravo dobije kao dvostruka korist. To je, s jedne strane, se vrši pritisak da se izmeni taj zakon na najpovoljniji mogući način za njih i za buduće generacije, a druga stvar je da se oni zapravo politički budi i angažuju i neki drugi problemi sa kojima ćemo se susretati će zapravo biti lakše se organizujemo i da donesemo neke strategije otpora ukoliko radimo na toj emancipaciji. Ako već imamo utisak da ima neku svest, da se to ne zatvara u nekim krugovima tipa CK13 ili na nekim grupama zatvorenog tipa, nego da se, ono, kao imamo internet, bar danas možemo da ono, ako treba, sponzorišemo neke postove koji su bitni i koje će razvijati svest o tome. Eto, to je neki konkretan predlog, na primjer. Može da ukruči. Ljudi u suštini misle i da su hteli da čuju glas javnosti, ne bi to oni organizovali na ovakav način i u ovo doba godine ne bi tempirali da javna rasprava bude u junu, a da se zakon donosi u avgustu ili julu, kada. Tako isto i sa zakonom o visokim obrazovanjem. U suštini, sam da metod parlamentarne borbe bilo bi idealno kada bi mi mogli, kada bi imali resurse da se angažujemo na tom polju i da i tamo donekle vodimo borbu, ali je u suštini, ja mislim, nedovoljan s obzirom na snagu koju oni posjeduju i s obzirom na to da manje više oni su gospodari, oni kontrolišu državu, kontrolišu taj parlament i da to sve postoji baš zbog toga da bi oni mogli da rade ovo što rade. Pa da. Dakle, na primjer, mi smo imali, tako reći, malu kampanju povodom sponzorisanja, objave, ne znam, to što se sve nabroje, dakle, mi to radimo, studentski pokret to inače time se i bavi i radi, dakle, pokušava da angažuje i širu javnost i sve koje može povodom ključnih problema u obrazovanju, dakle, mi to radimo, pokušamo, sad koliko smo uspešni ili ne, to je stano pitanje, nije uopšte lako tako nešto propagirati, postoje možda čak i akutni problemi u državi, ali obrazovanje jeste jedan jako bitna stvar koja nije uvek u fokusu javnosti, ali koje mi pokušamo jednostavno da nametnemo kao ključno pitanje. I u tom smislu ja kad sam predlagao neki taj policy ili šta god, neki pokušaj, ne mora zakona, javne rasprave, uključivanja, svi koji su bitni što se tiče samog ovog zakona, dakle, to je opet pokušaj jednog uključivanja šire zajednice, dakle, uopšte svih onih koji osjećaju potrebu da kažu nešto povodom toga, zato što trebamo svi da se pitamo, ne pojedinci, prosto to je taj prvi moment emancipacije, po meni barem. Mogu ja?
Ove, pa, nekoliko stvari sam hteo, ali ajde, trudit ću se da budem kratak. Pre svega, ovaj zakon, kao što smo više puta čuli, jeste robovlasnički, ali nije to čudo, zato što taj zakon je zapravo nastavak onih antiradničkih i antisocijalnih zahteva zakona koji su doneti 2014. koje je donela prva ta Vučićeva administracija, odnosno pisao ih je, ako se ja ne varam, Radulović. I ovo se sad samo naslanja na zakon o radu i na zakon o privatizaciji i o penzionim fondovima. I stvari u tome da neće biti bolje, samo će biti još gore i gore i gore. Ovo je dugoročno najpogubniji zakon za društvo generalno, ne za državu, nego za društvo kao takvo, jer će dovesti do velike klasne podele između bogatih i siromašnih, da će prosto dovesti do kraja samog do kraja samog društva. Ono što se može uraditi, jer pazite, ovo sad što se radi, ovo što je Miran, čini mi se, napomenuo, znači, to nije samo klasni sukob, nego i unutar klasni sukob. Jer ako imate radnike koji su zaposleni na nekom XY poslu i imate decu koja su zaposlena na tom istom poslu koju poslodavci plaćaju duplo manje, to znači da su ti radnici neće biti ljuti na poslodavce, nego će biti ljuti na tu decu. I to znači da ti zapravo nemaš, zapravo se gubi fokus borbe koja je zapravo kriv za to šta se dešava. Ono što mislim da može da se uradi sem pisanja zakona i alternativnog i promovisanja tog istog zakona, ja mislim da prvo i osnovno treba uraditi to da se taj zakon na neki način povuče, znači pritisnuti, pa da vidimo. Naravno, neće oni to uraditi, pošto je to Vučić se probudio jedan dan i mi rekao ja ću to da uradim i onda će to on to uradi, mislim, po bilo koju cenu. Ali treba napraviti neku kritičnu masu ljudi koja je protiv toga, bez obzira iz koje ne bez obzira iz koje partije dolazi, ali bez obzira iz kog društvenog sloja dolazi. Druga stvar, treba praviti što više ovakvih javnih stvari. Evo, preko sutra, čini mi se, u radio kafeu tu na 100 metara odavde, što sam ja napisao, reakciju uzvraća udarac. Zapravo, oni su ti koji su doveli, bit će Željko Veselinović, mislim, bit će ta neka jadna psihološkinja i bit će predsednik Unije poslodavaca Vojvodine. Znači, ko ne dođe da mu objasni zašto je to loše, taj onda nema prava da se buni. Znači, to je preko sutra u 19 časova, ja vas pozivam svi da dođete. I treća stvar koju sam hteo da kažem, jeste, ali to je stvar koja je dosta, kako kažem, komplikovana, ali mislim da nije neizvodiva. U slučaju kad se taj zakon donese, odnosno mi ga ne možemo fizički sprečiti da se donese, ja bar tako mislim, ono što se može uraditi jeste da se napravi sindikat srednjoškolaca koji, ili već neka organizacija koja će objašnjavati ljudima, znači učenicima koji ulaze u taj proces dualnog obrazovanja i njihovim roditeljima, šta to konkretno za njih znači i zašto je to loše. I to znači 1. septembra ili kad se već kreće škola, napravi se ono što je više moguće javnih stvari ispred samih srednjih škola, tih stručnih koje uvode dualno obrazovanje, i idemo i objašnjavamo. I ono, vabimo srednjoškolce sa učlanu u sindikat. Mislim, znaš, jedini način jeste da se na neki način ti ljudi koji su konkretno ugroženi, koji su konkretno eksploatisani, organizuju. To je moje mišljenje. I to je ono dugoročno jedino isplativo u smislu da se oni sami protiv toga pobune. Jer mi se možemo buniti ovako još 10 godina, ništa se neće desiti. Potreba je širi front. Ko sledeći? Ovo što bih sad prokomentarisala nema direktno veze sa dualnim obrazovanjem i sa ovim zakonom, ali pošto se više puta večeras provukla priča o eksploataciji dece i da smo mi svi ovde trenutno koji sedimo jako beli i
kao lepi ljudi koji su nekako ipak dogurali do tog faksa, svako veče u Laze Telečkog je eksploatacija Roma koji tamo sviraju, pevaju i svašta nešto rade za koji dinar, i to je jednako i ako ne više eksploatacije dece od ovoga o čemu mi sad govorimo. Tako da bih najlepše zamolila da samo razmišljamo i o tome, jer ako već pričamo o eksploataciji dece kao nekom procesu koji pokušavamo da zaustavimo, to zahvata mnogo šire nego ove naše, naše klase i zahvata ono dno ovog društva koji nikako, dakle, da se pomakne i posle ove decenije Roma. Eto, to je to, ništa više. Mislim da niko nije primetio da nam ministar dolazi iz privatnog sektora obrazovanju i mislim da će jako puno... Mislim, će jako puno roditelja biti očajno, neće želati da im deca idu u dualno obrazovanje, dizati kredite, upisivati ih u privatne škole gde će moći da upadnu u odnosu na neku gimnaziju i bukvalno ćemo dolaziti u situaciju da će ljudi biti dužni samo da im dete završi srednju školu. I to je nešto što je po meni poražavajuće. Mislim da to jeste sve smisleno napravljeno. Mislim da on i usto jednog jutra je odlučio... hoću dualno obrazovanje, mislim da tome dobro promišljeno, to je prosto ide u interes, to ide u korist jako puno ljudi koji su trenutno na vrhu, da tako kažemo, da još više eksploatišu ljude na najgore moguće načine. Da, a ne, ja pričam o običnoj deci, čiji roditelji će dizati kredit da bi samo da im dete ne upadne u to dualno obrazovanje. Kako može da bude direktor privatne škole neko ko diskriminiše decu i nisam dobro odgovoran? On, imam pisma i dokaz da ministar diskriminiše decu. Nije im dao pedagoške asistente, a direktor je škola. Nije ko da nisam dobro odgovoran. I zašto tu školu onda ne zatvore? A o zakonu osnovna sistema bi trebalo da ovaj je zatvore. Ne, naravno, nikdo. Ako sve samo povodom dualnog i standardnog srednjoškolskog obrazovanja, dakle, dualno obrazovanje kao tako će biti usvojeno od strane škola koje budu htjele da ga... Dakle, dualno obrazovanje će biti usvojeno od strane škola koje budu htjele. Ovo je navodno kao čin dobre volje, usvojit će ga neko ko bude, je li hteo, ko bude imao poslodavci i tome slično. Uvođenje dualnog obrazovanja će biti postepeno. Dakle, neće, to je ključan, ja mislim, problem, jer ovo neće biti, tako reći, jednim potezom uvedeno, nego će biti polako na nekim mestima gde može i gde ne može, i onda samim tim mogućnost nekog organizovanja ili čak podizanja svesti na svim nivoima nije moguće. Još jedna bitna stvar koja se tu javlja jeste problem oni koji će se obrazovati u običnim srednjim školama i oni koji će se obrazovati putem dualnog obrazovanja. Kakav će njihov biti odnos u smislu tog zaposlenja i kvalifikacije i tome slično? Takva, na primjer, pitanja kao ovo nismo dobili odgovor. Ili, na primjer, kakav je odnos između ugovora o radu i ovoga zakona i drugih zakona o srednjoj školi i ostali koji se tiču obrazovanja. Dakle, mnoga pitanja koje su na javnoj raspravi nisu bila odgovorena. I treba bi da kažem, dakle, problem oko organizovanja oko sindikata, na primjer tog srednjoškolskog, bit će zato što neće moći da se deluje na jednom širem frontu, a to se neće javljati svuda odjednom, nego ponegde polako će da uvode. A to je naravno standardna metoda da se ne bi jednostavno stvorio veliki pritisak, mi ćemo na određenim mestima to da uvodimo i tako reći da sprovedemo postepeno. Ja bih samo rekla povodom toga da će se uvoditi u škole gde se bude htelo. Mislim da je to malo nerealno, jer ako je postao pritisak za ljude da glasaju za nekog ili samo da pretilo se poslom da bi se neko učlanio u neku stranku, mislim da će se jako lako doći do toga da se neko smeni u nekoj školi, dovede neko drugi ko će odobriti taj novi program. To škole koje budu htjele, mislim da je nerealno. Mislim, ja sam to do nekle pod navodnom kao slobodnom voljom. Niko tu neće naravno odlučivati, već je to da se uvede po potrebima poslodavaca. Dakle, imate poslodavca, on dostavi svoje potrebe privrednoj komori. Privredna komora dostavlja te potrebe za kadrove, određene profile savetima univerziteta koji pišu programe
i onda samim tim oni vam određuju ko će i kako će da se školuje sledeće godine. Dakle, postoji mogućnost realno da se to menja na nivou 3-4 godine, da se konstantno jedna firma se otvori, mi imamo te potrebe, mi dostavimo naše potrebe koje su to, na, te famozne potrebe tržišta, obrazujemo te kadrove, za 4 godine mi možemo da odemo i ta deca uopšte, mislim, za šta su ona obrazovala, za sad više fiktivno zanimanje, za neku fabriku i za neku struku koja više ni ne postoji. Dakle, imamo brdo paradoksa koji se tu javljaju. Samo zato što tržište koje može da se menja otprilike iz meseca u mesec, ne iz godine u godinu, a obrazovanje je stvar koja je decenijska. Dakle, nije to, važi za ceo život, ne možete, tako reći, prepustiti tržištu koje se menja skoro iz dana u dan, da određuje kako će neko da se obrazuje i za šta, a to odlučuje ceo život. Dakle, to ne može i ne sme da se dešava. Sve više i više pada. Da, cena rada sve više i više pada. Zato što ćemo imati sada decu koja će raditi u pola minimalca, naravno onda će se na crno zapošljavati odrasli po toj ceni ili po čak nižoj ceni. Tu konkurencija savršeno funkcioniše, ali kada recimo imamo to smanjivanje cena zbog konkurencije, tu se stvore monopoli, naravno kapitalisti se dogovore i ništa, čak širše povećaju se cene. Ima dvoje, troje, pa... E, evo, samo što se tiče ovog što je pričao, a sad ne usetim imena, nije bitno. E, da, Zeka. Kako se zove? Pa ja mislim da prvi put je sad dobro što je postepeno tako. U toga što od nas nema na nekom sad tu državnom nivou, pa da imamo neki medij, otkud znam, pa da možemo da napravimo front na tom nivou, kako se zove, otkud znam, na najvišem protiv najvišeg nivoa. I onda je mnogo bolje ako... imaju tako škole po škole, pa da se ode u školu i da se direktno, što je rekao Zeka, sa tom decom priča i na tom nivou je možda i bolje što je postepeno, sad prvi put da je bolje što je postepeno nego da je direktno na sve. Ali opet sa druge strane vidim tu problem što jedino, otkud znam, neki levi pokreti u najširem smislu postoje jedino u Beogradu i u Novom Sadu, a te, kako se zove, stručne škole su po unutrašnjosti, po Vojvodini, ono, u drugim delom i to, što ja znam, možda i zastupljenije nego u ovim, kako se zove, nego u ovim glavnim gradovima. Tako da, eto, to što se tiče toga, samo sam teo da prokomentariš. Hvala. Samo kratko. Kako da ne? Pa ja se ne slažem da je... Da je... Samo prima. Aha, da je bolje na bilo koji način što se postepeno uvodi ovo, jer to je jedan, u suštini, psihološki mehanizam. Prosto rečeno, kuvanje žabe. Znate kako da ubijete žabu, a da nema pojma da je mrtva. Tako što je, polako zagrevate vodu i tako da, ne. To se dešava i bilo kakva promena koja se uvodi, uvodi se postepeno da bi se, posebno loša promena, da bi se prihvatila. Hvala. Mislim, evo, ja bih samo malo prokomentarisao. Mislim, naravno da na strukturalnom nivou jedino ko može da brani interes je samo onih koga se tiče ta interes. Dakle, to bi trebali da budu sindikati, ali ja isto opet na strukturalnom nivou vidim problem u takvoj ideji. Prvo, iz samog razloga što ne postoje sindikati ni na višem nivou, odnosno na nivou odraslih ljudi. Dakle, mi imamo problem da su ljudi kao takvi koji rade i koji svakodnevno idu u fabrike i muče se, nemaju poverenje u sindikate. I sad onda se postavlja pitanje zašto bi imali poverenje neka deca koje su roditelji rekli, ma ovo je bre, super, ti ćeš da imaš 9000 i eto, naučiš to da nešto kao radiš, a u stvari ne. A druga stvar je, naravno, nije bez veze anti-imigrantska histerija na zapadu. Dakle, tamo je anti-imigrantska histerija da bi se okrivili ti imigranti koji će da rade za još manje para. To je ono stara priča još iz Sjedinjenih Američkih Država, da su ono latinosi krivi za to što radnička klasa ima malo para, a ne to što kapitalisti hoće da im daju malo para. Pa onda mi ovde, pošto nemamo niko ko je toliko jadan da će da dođe ovdje da radi, a ne da produži dalje, imamo problem da onda pravimo konkurenciju deci, pa onda kao eto, deca će da rade, a neće odrasti. Eto, čisto komentar.
Evo, ja sam tela kažem, ja sam doktor uličnog prava, nisam pravnik po struci, ali sam matematičar, ali svi mi možemo lepo da sednemo i da pročitamo i ustav i zakone i tako dalje. Ako se ovaj zakon usvoji, evo ja sad bih htela da pitam, vi znate, ovaj odnos, znači hijerarhija, najviši pravni akt je ustav, onda su međunarodne konvencije pa zakoni. Koliko je taj zakon ovaj, usklađen sa međunarodnim konvencijama i ustavom? S obzirom da jasno piše u međunarodnoj konvenciji šta se sve podrazumeva pod eksploatacijom dece i tako dalje. Isto tako zakon o radu ne predviđa minimalac drugačiji, ako mi zakon o radu predviđa jednu vrstu minimalca, a zakon o dualnom obrazovanju neku drugu vrstu minimalca iz praktično radnog odnosa. Pa mislim, to su dve kontradiktorne stvari, evo, za mene kao matematičara. I kakva je onda tu usklađeno, mislim, evo, kakva je tu onda usklađeno zakona sa Međunarodnom konvencijom o pravima deteta i sa Ustavom? Koji garantuje pravo na dostojanstven rad? Evo, toliko od mene. Pa da, mi ovde sve vreme pričamo o, dakle, nije baš sve vreme, ali u suštini veći deo vremena pričamo o radu. Kao što sam i napomenuo ovde, kroz figuru učenja, kroz rad, kroz tu retoričku figuru, to je, tako reći, samo ovaj eufemizam samog rada. Kroz tu definiciju onoga što se dešava u toj školi, odnosno na radnom mestu, se pokušava izbeći sam zakon o radu i konvenciji i sve ostalo. Dakle, predstaviti se kao da se tu ne radi o radu i o pravima koje trebaju da idu uz rad, znači o zakonu o radu koji bi tu trebao da važi. Kroz tu formulaciju pokušava da se izbegne kroz sam zakon ova ograničenja i ono što bi trebalo da štiti koliko toliko. Mislim, i to je minimalno i to je baš onako krajnje bedno, ali i to je neki osnovni vid zaštite. Naprimjer, sindikalno to organizovanje, to ne postoji u okviru zakona. Mislim, kako bi poslodavcu koji, odnosno Privredna komora Srbije koja je pisala ovaj zakon, kako bi njima palo nešto na pamet da pišu oni kontra sebi. Da stavljaju mogućnost da se neko pobuni protiv njih. U tom slučaju, meni je najveći problem ovog zakona, nije čak ni taj minimalac, niti sve te stvari koje ovaj, su stvarno problematične, nego ta deca koja bukvalno neće imati, imaće još manje mogućnosti bilo šta da kažu i u slučaju da se pobune, moći će samo da lete iz škole i da ne završe tu istu školu. Dakle, imamo problem da ta deca neće imati mogućnosti nikome da se obrate, niti da deluju nikako iz te svoje pozicije koja je u suštini ugrožena i bespravna. To je... Međunarodna konvencija o pravima deteta i Ustav garantuje da ne mogu da se krše prava dece. Znači, ovaj zakon nije usklađen sa konvencijom i sa Ustavom. I treba po meni napisati jednu inicijativu u Ustavnom sudu. Ne znam, da li se slažete sa time kao pravnik? I da završimo posao. Da, ali mi nismo pravnici, ja mislim, svakome... Da, dobro, ima. Ali u suštini, mislim, svima je jasno, nema potrebe da budemo previše stručni, niti previše da čitamo sam zakon, dovoljno je iz par nekih naznaka da već naslutimo o čemu se radi. Dakle, bilo, eto, na primjer, taj predlog da pišemo u Ustavnom sudu možda zvuči ok i nije nešto loše, ali prosto stvari kako se odvijaju u ovoj zemlji i ja ne znam ko još uvek veruje u vladavinu prava, taj, ja mislim, pa ne, pa i Strasbur samim tim i on je pod određenim diktatom određenih ovaj, centara moći koji su u suštini naručili ovaj zakon, da li Švajcarske, da li preko Privredne komore Srbije, da li iz unutrašnjosti ili iz polja. Uopšte se o tome ne radi. Radi se o tome, nije da želim da sputam bilo kako mogućnost otpora. Svaki otpor je poželjen nečemu što je problematično. Ali u svakom slučaju ja ne vidim mogućnost da ovaj nekim pravnim, tako reći, apelom na racionalnost bilo koje vlasti, naročito ove naše, da li sudske, da li zakonodavne, bilo u kom smislu možemo da izborimo ovaj, nešto protiv ovog zakona. Dakle, to je moje neko viđenje. Sad ovaj, naravno, svako ima pravo da kaže drugačije. Ja drugu ruku nosim zakone. I kad mi tamo neka šalteruša kaže da nešto ne može, ja nju lepo uzmem, je član zakona i kažem, potpišite se vašim imenom i prezimenom i da to nećete da poštujete. Da vidite kako onda reaguju, znači nastane frka i panika, pritisak mora ići od dole. E pa tako do vrha.
sad sam eto stigla i do ministarstva. Isto tako treba taj pritisak da ide od dole. Znači, ne možemo menjati sistem od gore i isključivo zakonskom regulativom. A što se tiče Strasbura, pa koliko je meni poznato, 13 tužbi, 12 se dobiju. Eto, to je neka moja statistika koju ja znam, eto. Evo, ja bih samo rekao nešto kratko vezano za taj Ustavni sud, koliko, kakav je to kao mehanizam neki da sprečimo donošenje ovog zakona, možemo se samo setiti primjer od pre ne znam koliko godinu, pola godine, dve godine, koliko je već prošlo, kada su smanjene penzije i kada je to na Ustavnom sudu prošlo, kada su se ljudi žalili, Ustavni sud se proglasio, ne znam da li nenadležnim ili je rekao da to nije kršenje Ustava, iako jeste. Pa da, zavisi za, da. Ali su ponovo vratili mogućnost da koriste alkohol. Pa da, ali... Pa ne, ja kažem, nisam mogli koristiti zakon, znači alkohol... Ja sam samo htela da kažem da ne znam kojom maštom ja mogu da zamislim da ovaj zakon popravljamo, dopravljamo i da on bude humaniji. Htela sam da kažem da sam ja protiv zakona o dualnom obrazovanju, i ne postoje varijacije na tu temu gde bi se ja uključila da mi kao njega poboljšamo i načinimo humaniji. I pre svega bi trebalo možda da bude ovaj referendum o tome da li mi uopšte hoćemo da raspravljamo i poboljšavamo u stvari ovaj zakon. I mislim da bismo dobili odgovor ne i samim tim da u stvari budemo protiv njega. Nikako referendum. Kao, mislim, ono... Mnogo siromašnih ljudi kao i pristaće na 9000. Na mesto. E, se čuje? Čuje se. Mislim da je generalno situacija jako, jako kompleksna u smislu gde imamo, bar na fakultetu, recimo na fakultetu tehničkih nauka, imamo neki vid tog kao dualnog obrazovanja, gde kao studenti već od druge, evo ako je neko tu programer može da me ispravi, od druge, treće godine već ljudi rade u nekim kao kompanijama za neke, ne znam koje, male pare. I imamo tu situaciju da su profesori vlasnici tih kompanija i da prave gase smerove kako im odgovara i direktno je kao kadar za obuku za rad u sopstvenim firmama. I mislim da ako već tu ideš na praksu, onda si obavezan ugovorom da 3 godine nakon završetka moraš da i dalje radiš u toj firmi. I dešava se često da studenti već dok studiraju da ono idu na neke sedmice, šestice, samo da to ispolažu kako bi što pre krenuli da rade i tako dalje. A imamo i s druge strane situaciju gde studenti, recimo medicine, moraju da isto tako kao stažiraju i da idu na praksu, a njima je potpuno kao neplaćeno. I oni se ubijaju tamo od rada, ne znam, po 12 sati. I recimo, iz njihove perspektive, kao bilo bi, kao ćemo da nam neko plati ovo. Tako imamo kao, treba nekako šire to sagledati kako da se sve to obuhvati. Recimo, njima bi bilo kao, super, kao plaćat će mi neko ovo što ću ja sad da kao rintam 12 sati. A i to u suštini kao nije dobro, mislim. I samo sam to hteo kao da napomenem kao neki primjer, da imamo te neke, kao nije jedna koherentna stvar, to već kao imamo bar i nedoslednost provođenja toga. Da, na medicini ima drugi problem, zapravo postoje turnosti koje moraju da se obave, ali su lekari uglavnom nezainteresovani da pokažu studentima, ne daje potpise i da ne prođu ošto zdravstvo, bežete, ne gledam, i završe studije, a da pritom kao nemaju mnogo dodira sa čovjekom. I ne znam, što da kažem, povodom medicine, to i ne mogu da snim kao rad, pošto to je, po meni, poziva na profesiju, ne znam da kažem, ali zajebano je ljudima koji studiraju medicinu, to što kad završi, zapravo nemaju pojma. Treba imaju na ovom godinu, dve dana da se ukuraju sve to. Pre svega, da bismo razumeli zbog čega se donosi ovaj zakon, važno je da shvatimo tendenciju koju sprovodi neoliberalna vlast koju predvodi Vučić. Znači, cilj ove vlasti svakako nije da zaštiti sopstveni narod i da omogući kvalitetne uslove života,
već upravo da stranom krupnom kapitalu i domaćim tajkunima, domaćem krupnom kapitalu, omogući da što bolje, brže i jače, kako to oni naglašavaju, pljačkaju sopstveni narod i da ga eksploatišu. Dakle, sve ono što narod svojim radom, pre svega radnici, proizvedu u ovoj zemlji, to se raspodeljuje tako da oni koji su na najvišim položajima uzimaju sebi, a da profit iznose strani kapitalisti. U tom kontekstu su doneti i zakon o radu, u tom kontekstu je doneta i Bolonja, da bi se ukinula mogućnost besplatnog i svima dostupnog obrazovanja i na taj način onemogućilo da obrazovanje bude dostupno širokim narodnim masama. Jer njima je potrebna jeftina radna snaga, znači đubretarska radna snaga ovde u Srbiji i uopšte zemljama na Balkanu, koje nisu suverene, koje nisu samostalne i naravno njihov cilj i jeste da to tako ostane. Pre svega, ovde to nije rečeno, a mislim da bi dobro bilo da kažemo, u tome prednjače institucije kao što su Međunarodni monetarni fond, čije posledice tih mera mi već dugo trpimo i vidimo, a takođe i Evropska unija. Ova žena je pomenula fondove Evropske unije. Međutim, Evropska unija nije ovde došla da bi omogućila građanima Srbije da žive kvalitetno, nego upravo put nego put u Evropsku uniju je upravo put porobljavanja. Na to je ukazala, evo recimo, na to je ukazala juče i poslanica Bundestaga, predstavnica nemačke levice Linke, Sevim Degdelen, znači poslanica, koja je jasno rekla da cilj pristupanja Srbije Evropskoj uniji je pre svega otimanje dela teritorije Kosova, a u isto vreme i omogućavanje da se krupnom kapitalu, pre svega nemačkom, omogući da besplatna ili jeftina radna snaga. To je onaj predlog bio, besplatno ćete raditi, ali ćemo vam eto omogućiti da ipak to bude nešto malo. Jel? To jeste njihov cilj. Dok god budemo ćutali, dok god budemo trpeli, to će se dešavati neometano i nesmetano. Dok god bude naš otpor jalov, oni će sprovoditi sve ono što odgovara njihovim interesima. A njihovim interesima upravo odgovara to da što manje plaćaju radnike, da rade u što gorim uslovima, a da oni uzimaju što veći profit. To je uvek bio i uvek će biti cilj svakog kapitaliste. Znači, naš cilj ovde pre svega po meni, da se organizuje jedan širi front borbe, koji će uključiti ne samo učenike srednjih škola, nego studente, radnike, nezaposlene, sve one koji su zainteresovani za promene u ovom društvu i da se na taj način omogući svima da se stvori jedna perspektiva, budućnost u kojoj ćemo mi moći da živimo dostojno čoveka. A ako budemo glave nabili u pesak i ponašali se kao nojevi, svakako da bolje nismo ni zaslužili. Ali ako se dignemo kao ljudi i pokažemo da smo vredni ljudskosti, da smo vredni života samog, siguran sam da ćemo uspeti da sprečimo kapitaliste da unište našu zemlju i unište našu radničku klasu. Hvala. Ja bih vas pozvao ako možda imaš neko da se javi, ako ne, možemo i da zaključujemo. Ja predlažem da završimo s ovim oficijalnim delom i da nastavimo u dvorištu, jer ćemo se pogušiti. Znači. Da. Hvala svima što ste došli. Hvala. Snimak ćete imati na sajtu. Hvala. Kondono.
E da, i hvala vam, ovaj, studentske zone, to je časopis našeg studentskog pokreta, nadam se da ćete pročitati ovaj, sa uživanjem. Hvala.